današnjom temom. Danas ćemo malo baš da se nadovežemo na ovo, baš je i Natalija krenula i sad i Margareta, znači da nastavimo sa tom temom oko toga koliko čega ima u namirnicama i kako možemo to da obezbedimo. Znači ovde se uglavnom svi različito hranimo ili u priliku slično naginjamo sad kad neki čuje, znači cijela priča je posvećena sirovoj hrani i to ćemo najviše ćemo, ja se nadam da ste imate, svi dobili ovo. Ima neko da nije dobio da možete malo da izpratite, da vidite svojim očima ovo što ću ja pričati. Znači, ti sad imate videovi taj jezikat. Znači, poenta je da bez obzira na koji se ishrani nađemo, da li smo mi vegetarijanci, da li smo vegani, da li se hranimo sirovo, da li se hranimo samo, kao što Margareta rekla, plodovima, da li neko u čurunom stanju, da li se bavi sportom, znači treba da imamo dovoljno svih hranjivih materija. Znači, to je neki programčići, aplikacije koje možete da skinete na internetu i da pogledate koliko čega unosite, ali nekad tamo ne možete ili na stranom jeziku ili je okrenuti drugačije za ovu neku biljku nego mi ili tako dalje. Tako da sam sastavili ove tablice. Imate ovde voće, kao što vidite, povrće, imate orašaste plodove, semenke, imate čak i krompir, kako neko i to koristi u sirovoj hrani i imate različite neke klice, imate, kao što vidite, i gljive. Znači, otprilike sve ovo može ući u neku, znači svako je individua za sebe, različito se hranimo, da možda pronađete sebe i da napravite sebi neki zbir koliko čega možete da unesete i kao što vidite ovde je tamnim slojima ovo što je neki kao rekorderi i što je sad popularan naziv superfood. Znači, superfood je neka namirnica koja ima nešto više u sebi, koja je prepuna nečega. Znači, ako krenemo na primjer ovog povrća, danas ćete dobiti jedan zajedno tamo za kelj. Znači, kelj je onako dosta, pogotovo to je neki infantni kelj raštan, on je neki tu rekorder po broju kalcijum, znači ima 200 mg kalcijuma, a naša dnevna potreba je negde da okružimo na 1000. Znači, vidite, već sa kalcijumom možete dosta toga da obezbedite i, na primjer, različimo neke zablude. Do sada je bila zabluda da je mleko najbogatiji izvor kalcijuma, a mleko ima 120 mg. Mi ovde vidimo da kelj ima, znači, skoro duplo više, a imamo još neke rekordere, ako malo spustite, možda pogledamo peršun ima puno, ako okrenete list, vidjet ćete da, na primjer, mak ima 1366 mg. Sa 100 grama maka mi smo daleko prenašli naše potrebe za kalcijum. Znači, ako nam vidimo u trudnom stanju, neko ima sad veću potrebu. Otprilike oko 1000 mg je jedna potreba, koja je sad malo veća. Znači, ti možeš, pojedeš 50 grama maka, pojedeš 100 grama kelja, ti si skoro već tu negdje zadovoljiš. Susam, ovdje naveden je susam koji je uobičajeni, koji nabavljamo u prodavnicama, koji je oljušten. I on ima oko 125 ili 200 već. Znači, kada je u integralnom stanju, to je onaj, znači, smeđi, susam, on ima 5 do 6, čak i 7 puta više nego ovdje što je navedeno. I tako važno za još neke semenke koje se mogu napraviti u integralnom stanju, u nekim prodavnicama, znači još su bogatiji nego ove liste što vidite ovdje. Ovo je neki, ja sam napravio neke prosečne vrednosti, čak i minimalne vrednosti, ovo što piše plus, to vam je znači da može imati mnogo više nego što je ovdje napisano. Znači, stavili smo baš neke minimalne vrednosti i običajno ako je organski gajano, ovo je za komercijalno gajano. Ako kupujete organsku, što je najvažnije, onda ćete dobiti mnogo više minerala, mnogo više vitamina, mnogo više proteina, amino kiselina. Kada govorimo o mineralima, našli smo znači uporednu listu između organskog i komercijalnog gajanog povrća. Na primjer, što se tiče bakra, razlika može biti čak do 70 puta razlika. Zbog toga, znači, kod nas muškarci koji imaju veću potrebu za bakrom, koji se troše kroz sport ili u stresa se troše se minerali. Znači, kad se čovjek iznervira, ako živimo u stresnim situacijama, znači u stresnom životu oko nas, mi trošimo zalihe bakra, cinka, kalcijuma. Znači, onda je još bitnije umeti, znači, ne samo u uobičajenu preporučenu dnevnu potrebu, nego takozvanu optimalnu dnevnu potrebu. To je, znači, koja se mnogo više razlikuje, mnogo je veća. Znači, svaki ima za sebe određenu optimalnu potrebu. Znači, ovo kad vidite one preporučene dnevne potrebe, to su neke, ja bih ih nazvao minimalne potrebe. Znači, kada govorimo o potrebama vitamina C,
su potrebe koje vi treba da unesete da vam ne bi ispali zub, da ne bi dobili spor. Realna, optimalna dnevna potreba vitamina C je bar 10 puta, a u nekim slučajima 100 puta veća od te navedene. Znači da neke bolesti moraju čak 20 grama ili 200 grama vitamina C da se unese, znači po 1000 puta više, znači, ali to su već individualni slučajevi. Ali uopšteno, znači ako ovako pričamo da imate, znači, ima taj neki program koji možda skinete, Kronometar se zove, njega smo spominjali, najjednostavniji, i onda lepo ubacite tamo i ukucate šta ste pojeli i izađe vam da li je to dovoljno. E sad, opet i te njihove potrebe da li su urađene kako ne. Ovako imate sad tablicu ispod sebe i otprilike pogledate svako može sad na internetu u Google ukuca potreba za kalcijumom i izaći ćemo tamo. Još ako zna engleski još lakše, još bolje. I tako ćete moći da dobijete neki pregled. Znači, kad sam spominjao bakar, znači, moja istraživanja su dovela od toga da ja sam polazeći od sebe, smenio sam, znači, prošao sam kroz sve neke faze ishrane, one neke najobičajenije, znači, naravno, moji roditelji su koristili meso i tako dalje. Postao sam vegetarijanac 97. vegan 99. Imao sam tu, znači, razne uspone padove, greške u ishrani i tako dalje. Kada se napravi neka greška, to se odmah pokaže na telu, znači, možda dođe do opadanja kose ako previše malo uđemo aminokiselina, što se i meni desilo, može dođe do gubitka boje kose, znači ako nemamo dovoljno bakara i gubimo boju kose. Znači naš čovek sadašnji u savremenom svetu, u ovom savremenom stresnim situacijama i sa ishranom koja je nažalost osiromašena bakrom i nekim drugim mineralima i vitaminima, mi unutimo dovoljno. Znači, zato je jako bitno uneti dovoljno. S jedne strane, ljudi unose previše energetske materije, znači dolaze do pojavnosti, ali s druge strane, znači mi smo neishranjeni, generalno smo neishranjeni sa mineralima i vitaminima. Zato sam napravio ovu tablicu, baš kad se prelazi na ovu presnu ishranu, ljudi se ne osjećaju, pogotovo ako nam ima više kilograma, on se osjeća sitnim. Ne osjećamo neku glad. Retki su ljudi koji mogu da osjete glad ako nisu imali dovoljno minerala. To je dobro, da ste naš organizam toliko iščistili, da imate taj prirodni osjećaj koliko vam čega treba. Ali to su jako retki ljudi i kažu da to treba ovako kao i stol što mi tamo postavili, da imate taj neki takozvani švedski stol sa 1000 nekih namirnica i da vi možete tačno da izaberete šta vam sa tu treba, da vaš mozak polako proradi i vaš taj unutrašnji osjećaj šta li vam stvarno bilo potrebno i da se hranite savršeno. Mislim, to je malo ovako teže u našim današnjim uslovima, to je nekada, vjerojatno nekom, nazovimo ga rajskom vrtu, možda bilo moguće. Danas bi, znači, ipak treba da imamo neku listu, ipak treba da imamo neku stručnu pomoć nutricionista. Ja bih pozdravio mlade stručnjake i moje kolege koji su došli. Nažalost, naša škola je, iako kada se pojavila, znači, naša nutricionistička škola je bila među prvima u Evropi i u regionu i bila je najbolja, su bili za Švajcarce pojam. Mi smo išli, držali smo predavanje Švajcarcima, sada smo mi u regionu možda slobodno se kaže, na poslednjem mestu. Mi smo jedina država koja nema, sad je dobili smo status fakulteta, ali bilo je status više škole i visoke škole. Međutim, u tim zemljama imamo fakultete na medicini, na poljoprivredi, na tehnologiji. Znači, skoro svi fakulteti koji su ikakve veze da mogu da se povežu sa ishranom su dobili stručnjake za ishranu, kod nas to nije slučaj. Tako da kod nas još važe neka stara pravila koja su odavno prevaziđena i zato sam ja napravio ovu tablicu, a vidite ove poslednje 3 liste za aminokiseline. Ja sam samo, nije bilo više ni mesta, imamo 8 esencijalnih aminokiselina i još neke 2 poluesencijalne i imamo još 10 drugih, znači ukupno 20 aminokiselina. Kada sam ja išao u školu, ne znam da se oni su malo kasnije, kada smo išli i dan danas u stručnoj literaturi važi da biljke, da voće i povrće nema dovoljno aminokiselina. To nije tačno, znači svaka biljka, znači navodim svaka biljka ima sve aminokiselina. Kada možete u tim programima ili ovako u listama, naćete te tablice, vidite da svaka namirnica, svaka biljka, bilo koja šagarepa, banana, sve što smo tamo naveli, sve od ovih možda proverite da vidite po listi i da vidite da ima najvažnije na njoj lizin i nedostatak lizina dovodi do nekih promjena teških. I možda potreba za njime zavisi, računa se po telesnoj masi i onda recimo da je 2 grama, recimo. Znači treba da unosite 2 grama tog lizina, znači ipak treba dosta toga da se pojede sa ove liste, ne može onako da
da to bude par voćkica i da vam to bude dovoljno. Vi ćete biti siti, a nećete imati dovoljno aminokiselina. To može se onda pojavi problem ili sa kostom ili sa nekim unutrašnjim faktorom, pogotovo u nekom dugogodišnjem nepravilnom korištenju. Cistin je isto jako, to je metionin, jako bitna aminokiselina i ovo treća kolona vam je ukupno koliko ima i to isto jako bitno da se unese dovoljno proteina ili tih pojedinačnih aminokiselina. Ja sam prošli put pričao o tome koji je bio na predavanju, znači da se proteini sastoje iz aminokiselina. Kada jedete kuvanu hranu, vi dobijete oštećene proteine i ja navodim uvijek taj primjer kao da se, ako poredimo da je protein, da naš organizam da uporedimo sa kućom, da su proteini u stvari kao neka kuća, a da su aminokiseline te cigle od kojih pravimo